Poskupljenje putarina na kome Zoran Drobnjak, VD direktora Puteva Srbije, insistira već neko vreme, predviđeno je izmenama zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara. Predlog ovog propisa vlada Srbije je usvojila krajem prošle nedelje i uputila po hitnom postupku u skupštinsku proceduru. Kada će putarina tačno poskupiti, zavisi od toga kada će zakon biti usvojen u parlamentu, odnosno kada će ponovo zasedati skupština. U obrazloženju izmene zakona piše da je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture podnelo inicijativu kojom se predlaže povećanje visine naknade za putarinu u visini od 12%. To je objašnjeno činjenicom da je trenutna visina putarine značajno niža od realne vrednosti i da bi trebalo da dostigne visinu koja bi pokrivala realne troškove izgradnje, poslovanja, održavanja i razvoja mreže puteva u Srbiji. Navedeno je takođe da je putarina poslednji put povećana 7. januara 2017. godine 10%. Pre toga cena nije menjana od 2009. godine. Procena je da će predloženim povećanjem od 12% u 2019. godini prihod od naplate putarine biti veći od 1,9 milijardi dinara, odnosno da će ukupan prihod iznositi 27,6 milijardi. Zorana Mihajlović, ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture, kako prenosi Tanjug, rekla je juče da bi trebalo povećati cenu putarine kako bi moglo više da se ulaže u puteve. Zoran Drobnjak, VD direktora Puteva Srbije, kaže da tom javnom preduzeću godišnje nedostaje 100 miliona evra za održavanje 15.700 km puteva. Putevi Srbije su 2018. godine od naplate putarine prihodovali oko 24 milijarde dinara. Projekcija za ovu godinu je 26 milijardi dinara. Budžetom za ovu godinu planirane su subvencije ovom javnom preduzeću u iznosu od 6,3 milijarde dinara.